Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. U baletu sa nama je balerina Drina Pešić. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, tu smo da najavimo jedan događaj koji će se održati na gradskoj opštini Vračar. O čemu je reč? Jeste, pa gradska opština Vračar, oni imaju tu letnju scenu i onda prosto animiraju sve one koji su na toj opštini, ali i one, mislim, koji su tu negde u blizini, zašto da ne dođu, ulaze slobodan. Tako da, inače, ja sam na opštini Vračar tokom ove, ajde da kažem, školske godine radila sa decom. Oni su imali brojne aktivnosti od engleskog, likovnog, pa eto i baleta. Svaki dan je bila neka aktivnost besplatno za decu opštine Vračar. Tako da smo se malo družili. To su bile devojčice uzrasta od 4 do nekih 7-8 godina. Malo sam im otkrivala te čari igre i eto, dobila sam poziv od opštine Vračar da uradimo jedan lep događaj, odnosno da 15. jula malo animiramo decu, a upravo te devojčice sa kojima sam ja radila tokom ove školske godine će igrati nešto. To su onako neke numere, baletske numere na popularnu dečiju muziku. Mi smo više igrale se i na taj način zapravo kada radite sa tako malom decom možete da im otkrivate te čar igre, kako smo i nazvali ovaj događaj, jer su one još uvek mnogo male, ali bez obzira što su mnogo male, može da se vidi koliko su već talentovane. Talenac, verovali ili ne, to sam se uverila radeći sa tako malom decom, uglavnom, nažalost, devojčicama, dečaka nemamo, ali eto i poziv da i dečaci dođu, da, mislim, slabo ima dečaka i u baletskoj školi, ali eto, poziv i na ovaj način jedna promocija igre, da im pokažemo i dokažemo da igra nije samo za devojčice, da može da bude i vrlo muževno. Ali dobro, u svakom slučaju, znači, tog 15. jula od 19. sati, znači, igraćemo malo balet i družit ćemo se sa glumcem Markom Stojanovićem i sa poznatim sada pevačem Princ od Vranja. Ajde da tako kažem, svi znamo na koga mislim. On se zove Stefan Dravković, ali Princ od Vranja, evo, naučila sam ime. Jeste. Tako da Marko Stojanović, koji je glumac, poznati naš pantomimičar, će na svoj onako način da malo priča o glumi, o tom pokratu, izrazu, jer to je isto ono što je jako važno za njih, za njega kao glumca i kao poznatog pantomimičara. A onda će tu, kažem, i Princ od Vranja, koji će isto, mislim, deca ga već znaju, prepoznaju, malo da priča sa njima, možda će nam nešto izvesti, to se još dogovaramo, ali ajde i da sve ne otkrijemo. Tako da, eto, to će biti nekih 50-ak minuta jednog druženja, jednog predstavljanja, jednog uklapanja muzike, glume i igre, u stvari opet dokazivanja i pokazivanja kako je pokret prosto neodvojiv od, mislim, deo života, ajde da tako kažem, a ne samo umetnosti, to već više manje znamo, tako da, eto, sviđa mi se što se na opštini Vračar organizuje na otvorenoj njihovoj sceni. To jeste mala scena, ali prosto smestit ćemo se i uradit ćemo to bez obzira na to. Jer, kažem, lepo je koristiti takav prostor i raditi ovakvu vrstu i programa i promocije. Oni imaju još dosta programa. Ja moram, odnosno mogu da vam pročitam. Oni upravo tog, recimo, 15. jula, kada smo mi pre nas, će recimo od 18 sati Peđolino jeste imati svoju predstavicu. Znamo Peđolina koji, mislim, koliko godina radi sa decom. U 18.30 imaju više mesta, jeli, će biti predstava Četirigodišnja doba, onda smo mi, a nakon nas je i kreativna, recimo, radionica na temu porodice, kome mazi, kome pasi. Tako da onako vrlo je sve smisleno i svake subote u principu je neki drugi program, neka druga radionica, neka predstava
predstava, kažem, sve više manje namenjeno, pa dobro, ne samo deci, ajde, deci i roditeljima. Ali to je idealna prilika za sve i Beograđane, ne samo Vračarce, ali i njihove goste da na neki način kvalitetno i produktivno provede ovaj svoje vreme. Ali kad spomnemo, eto, rekli ste sami nekako ritam, svi imamo u sebi neko više, neko manje. Koje je neko najidealnije vreme kada treba dete poslati na balet? Pa u principu, kada recimo dete ima 4-5 godina, ja mislim da je to jeste malo previše rano, je li tako? Ali dobro, za tu neku fizičku aktivnost, ne mogu da kažem, moja čerka koja ima sada 11 godina, kada sam ja isto držala balet i tada, ona je išla sa mnom, malo smo tu radili, malo vežbali, išla je malo i na ritmičku gimnastiku, ali najbolje vreme, odnosno kada vi upisujete zaista dete u baletsku školu, je kada dete krene u 5. razred osnovne škole, da bi uporedo išlo u osnovnu školu i u baletsku školu i da kada završi sa svojim osnovnim obrazovanjem, onda završava i sa osnovnim obrazovanjem u baletskoj školi i ako želi da polaži primni ispit za upis u srednju baletsku školu, kažem, to je onda najbolje vreme da se sve poklopi, da je završila osnovnu školu i, kažem, polaže primni i upisuje, naravno, ukoliko se polaže primni, upisuje se srednja baletska škola. Ono što uvek vidim i čujem jeste da je veliko interesovanje za upis u baletsku školu i osnovnu. Bilo je veliko interesovanje sada za primni ispit i za upis u srednju baletsku školu, pošto je to više manje bilo aktuelno i još uvek je aktuelno. Tako da, eto, to je najbolje ukoliko, kažem, dete odluči, ukoliko prosto to se do tog, kako bih rekla, do kraja tog završetka osnovnog obrazovanja i osnovne baletske škole, prosto se tačno napravi neka selekcija i tačno se vidi koje dete jeste za to i koje dete, naravno, želi da polaže prijemni i da upiše srednju baletsku školu. A može li se talenat, spomenuli ste malo pre i talenat, da li možete to da vidite na osnovu nekih prvih časova? Na osnovu prvih časova? Da. Pa, koliko vremenski treba da dođe da vi kao stručnjak procenite da li je neko... Pa vi kad radite sa tom decom, ajde da kažem, ne znam, možda čak i za nekoliko dana, vi prosto vidite kada vi pokazujete pokret, kada, mislim, možete da vidite odmah, kada vidite dete, pustite muziku, počnete da radite sa tim detetom, pokazujete, vi vidite prosto kako ono, taj pokret kopira, kako i da li čuje muziku, mislim, to je jako važno. Ja mislim da je više manje za sve jako važan posle taj rad, jer dete jeste, eto, ima dobru osnovu, odlično ako ima dobru osnovu, ako je talentovano, ima to i još te fizičke predispozicije za balet, da su to te lepe noge, dugački vetrenasti mišići, naravno to se razvija, još se više razvija kada dete malo počne da radi, jeli, i ima tu neku fizičku aktivnost, to je lepo stopalo, ta savitljivost, elastičnost i tako dalje, ali ima dosta primjera, zaista to sam se uverila kao balerina u Narodnom pozorištu, a i generalno kroz taj rad sa decom, da jeste da zaista oni koji imaju puno talenta, koji su baš talentovani, oni nekako se ulenje, odnosno oslanjaju se na taj talent, jel tako, i onda više ne rade, na primjer, toliko na sebi, jer prosto, eto, ja sam talentovan, ja to mogu. A ona deca koje su manje talentovana, iskreno da kažem, su toliko postigle i mnogo više i čak ostvarile i postali zapravo prvaci, svetski igrači, otputovali negde, a oni koji su bili, eto, vodili se kao jako talentovani u školi, nažalost, recimo, nisu ništa uradili. Ali, kažem, to je više manje tako, ne samo vezano za balet i za baletsku umetnost, mislim da je to vezano i da se pokazalo da je tako i u nekim drugim profesijama, tako da je to jako važno, bili talentovani ili ne toliko talentovani, uvek moramo da radimo na sebi. Je li dobar spoj baleta i spomenuli ste ritmičke gimnastike? Pa jeste. Deca koje se upišu i idu u baletsku školu, oni imaju upravo i već u prvom razredu osnovne baletske škole imaju ritmiku. Tako da jeste, dobro je. Ritmička gimnastika zbog tog istezanja, zbog te elastičnosti, pogotovo za deca koje nisu toliko elastična, potrebno su te neke vežbe. Isto tako da napomenem da ritmičke gimnastičarke jeste, one recimo imaju obavezno klasičan balet. Tako da je to, kako bih rekla, to je povezano.
Tako da i njima je važno i nama je važno, a kažem u tom nekom baletskim igračima, balerinama, kažem u tim prvim razredima. Da. Posle toga to su neki drugi predmeti koji dolaze umjesto ritmičke gimnastike, to je savremena igra, savremeni pokret, tu su karakterne igre, tu je solfeđo, tako da i sve više, da, sad sam se setila kada sam spomenula savremenu igru, da je sada baš sve veće interesovanje upravo za upis odsek savremeni balet, savremena igra. Eto. Interesantno. Mm-hmm. A je li balet se uglavnom veže za žensku decu i rekli ste malo je dečaka. Da. Koliko ih i bude, recimo, kada se upišu? Pa evo, recimo, Iskra je završila sad prvi razred osnovne baletske škole. Jedan dečak je samo kod nje u razredu. Ne znam da li ima još jedan dečak, ne znam koliko ima razreda, prvih razreda je bilo prvih razreda osnovne baletske škole, ali jako ih je malo. Mi smo nekako navikli da, što je možda i logično. Zbog nekih predrasuda, stereotipa. Jeste. Predrasuda su da dečaci uglavnom odlaze na sport. To je sve više sada popularan. Tenis, fudbal naravno uvek, a devojčice su te koje odlaze na balet. Mada, recimo, sa druge strane znam dosta ljudi koji rade u tim nekim brojnim folklornim društvima gde ima dosta dečaka, na primjer, koji odlaze na folklor. Ali opet kažu... Tu imaju motivaciju čak i da putuju. Ja znam dosta njih jer nekako malo ih. Jeste, mi smo bili ljubomorni. Jeste, mi smo svojevremeno, kad sam ja bila mlada balerina, bili ljubomorni. Tada je ansambl Kolo toliko putovao. Mi smo tek kasnije, jeli, mi nismo. To jeste, ali opet i tu je to neka tradicija i onda se to potpuno na jedan drugačiji način gleda. Ne možemo, ja ne mogu da kažem, naravno i mi imamo tradiciju. Mi smo sada obeležili 100 godina, verovali ili ne, beogradskog baleta, ali potpuno je to nešto drugačije. Tako da, evo, i na ovaj način, i hvala vam na tome, se radi jedna zaista promocija baleta, pokrete igre i zašto da ne, evo, poziv zaista, jedno objašnjenje, ne znam, da balet zaista može da bude i tekako dobar i za dečake, jeli? A mislim da ne pričam, dečaci, pogotovo ako su malo talentovani, odmah će dobiti posao, mislim, sigurno u Narodnom pozorištu, pošto smo mi uvek u manjku što se tiče baletskih igrača. Eto. Kako ste zadovoljni, kad ste spomenuli, evo, i Narodno pozorište, kako ste zadovoljni posetom? Da li je to neka publika koja stalno dolazi ili vidite tu neka nova? Imamo mi stalnu publiku, to je ta stalna baletska publika i uvek kada izađe svakog 20. u mesecu repertoar za naredni mesec, to su redovi bili ne samo ispred Narodnog pozorišta, nego ispred svih pozorišta, što mene uvek raduje. Ono što se uvek rasproda, da tako kažem, su predstave koje se pričamo o baletu, to je taj klasičan baletski repertoar, to je ono što publika baš voli. I verovali ili ne, 18 godina mi igramo predstavu Ko će tamo peva, Staše Zurovca, u koreografiji Staše Zurovca, i to je uvek puno i to se uvek traži karta više. Nedavno, odnosno sezonu smo završili tako što smo sa tom predstavom putovali u Ljubljanu, učestvovali smo tamo na festivalu, imali smo gostovanje i bile su ovacije, publika je i u Ljubljani, ima gde god. Bili smo i u Kolumbiji pre ne znam koliko godina, pa smo dobili toliki aplauz i ovacije da je to predstava koju publika voli. Eto. Divno. I nadamo se da će biti jednako uspešno i za vikend, odnosno 15. jula, već sledeći. I naravno, govorit ćemo još o tome i bit će prilike... Da, i subote u subote će biti brojni događaj i brojne te lepe radionice i predstave. Tako da, eto, za one koji žive na opštini Vračar, konkretno mi se vidimo 15. jula od 19. sati. Dogovoreno. Ja ću sigurno doći. Eto, super, odlično. Vidimo se. I vi igrate sa nama na sceni. Dogovoreno. Dogovoreno. Hvala puno.